Kad jednom odeš, promeni se čitav univerz. Promene se ljudi, putevi, pogled na svet. Kad jednom odeš, znaj da više ništa neće biti isto. Neće izgledati isto ni onaj drvored pored kog si svakog dana prolazi. Ni one ulice kojima si svakog dana koračao. Ni ono maleno pozorište u kom si nekad nastupao. Kad jednom odeš, budi uveren da se nećeš moći vratiti. Jer oni putevi kojima si prolazio bit će ti tesni. One kuće u komšiluku izgledat će ti uronulo. Shvatit ćeš da ispred one prodavnice u centru sela sad isti one ljudi koji su sedeli kada si otišao. One iste žene proviruju iz dvorišta da vide ko prolazi. Za trenutak ti se učini da je ovde vreme stalo. Još jednom prođem i pozdravim ih srdačno. Kad jednom odeš, pa se na kratko vratiš, vratit ćeš se u nepoznato. Duboko u sebi osjetit ćeš neku tiskobu. Kao da su ti krila ranjena i jedva čekaš da zacele, pa da ponovo poletiš. Jedino možda zastaneš u onom parku pored Mlave, u kom te je nekada davno neko poseban držao za ruku. I samo ti na trenutak telo zadrhti, ali brzo nastaviš dalje. Jedino onda, kad usred noći otvoriš vrata i izađeš na terasu, osjetiš miris jorgovana koji raste pored kuće i čuješ lavež pasa u daljini i onu pesmu cvrčaka koja te uspavljivala u detinjstvu. I samo tada te obuzmi radost i seta u istom obliku. I svi prošli trenuci, prošle noći, obasjene mesečinom, se sruče na tebe kao lavina prožeta poezijom sećanja. Ali dubine duše znaš da je prekasno da ovde budeš srećan. Kad jednom odeš, znaj da više ništa, nikada, neće biti isto. Jer onaj ko nije više isti, si ti.